Dobro večer, poštovani gledalci i slušalci. Počinje prva emisija ove godine, Face to Face, evo najavnog džingla. Naši gosti su profesor, doktor, akademik Ismet Horo, predsjednik Narodne partije. Dobro večer, gospodine predsjedniče. I profesor, doktor, akademik Dino Adlović, predsjednik Građanske partije. Dobro večer. Dobro večer, se rade. Vaše veličanstvo. Vaše milosti i preuzvišenosti. Kako ste došli, gospodine predsjedniče? Strašni problema sam imao. Vozim ja, zaustavim je policajac, kaže, samo smo tebe čekali. Rekao, evo, žurio sam, vola, koliko god sam mogu. Kaže, znaš li zašto smo te zaustavili? Rekao, znam, nisu blicali ovi što su vas vidjeli, vragi. Odnio, kaže, onda znaš šta te čeka? Rekao, pa nemojte, ljudi, odmah kazna. Hajmo se nekako dogovoriti. Kaže, može. Evo jedno pitanje, ako tačno odgovoriš, dogovorili smo se. Rekao, dobro, brate, pitaj. Kaže, ko pjeva onu pjesmu Haj Čiki? Rekao, znam, Stoja. Eto, kaže, Stoja i dogovorili smo se. Ovdje Stoja, još nisam 100 metara od kuće odmakao. Folira njihov ministar. Njihov ministar MUP-a. Ja. Folira. Reci istinu, kako je, tačno priča, ne boj sad folirati. Kaže, taj moj ministar MUP-a kaže svojima, evo da vas pitam nešto, kaže, puno škola, đaka, ni od kojega vrata, šta je to, kaže, jedan, ja znam, šta je, kaj mislim da je zagonetka. Pitali je člana stranke, jeste, kaže, vi aktivan. Kaj nisam, kaj ja sam kasitni lopov. Eto kakva je Narodna stranka. Bilo je Narodna partija i Građanska partija. To... Nije više. One su veći lopovi od nas. Ajde, reci pravo. Pa dobro. Evo, evo je. Što se tiče, nema stranke. Ajde, plus, u kojoj nisu bože, lopovi, tako. Ali onaj... Da ti kažem... Evo, nisu svi. Ne možemo sad globalizirati. Evo. Ja, ali većina. 99%. Ovi što su naučili jesu, a ovi što nisu naučili nisu. Pa je li tako? Da ti kažem, ja danas sretno je rana, vidim u šorcu. Moja si normalna, ti znaš ti koji je mjesec, kad znam, jer ja sam pošao po julsku platu, kaže, pa sam se tako i ovu, šta će čovjek, tako je i ovo, ali on nije član stranke, nego ove folira, evo, kontejnerske. Sad, oni papire, imaju mi mobitele, gledaj, molim te, sad nam, evo, gledajte, evo, gledaj, šta sad dam da kažem, eto, evo, gdje je tvoj mobitel, gdje ti je? Bo ja nemam, odakle meni mobitel, mi kontejnerska brigada, odakle imamo mobitel, vi imate, zato što vaši ministri, neki dan sam bio, sa jednim ministrom, kad polaže, vaš ministar polaže ispit, kaže ovaj, pita ga profesor, kaže, gospodine ministre, kaže, znate li vi globalno zagađenje u Bosni i Hercegovini? Kaže, znam. Kaže, piše, zna. Drugo pitanje, kaže, Bosna i Hercegovina između istoka i zapada, kaže, znam i to, kaže. A kaže, globalizacija vremenskih zona, kaže, to baš ne znam. Kaže, zna ono dvoje, osmica, piše. I sad kao je profesor koji je završio taj ispit, kao da sam znao da je ovako lak fakultet, Bogom bi srednju završio. I osnovno. Srednju bi završio, kaže čovječ. To su vaši ministri i ti meni o tome pričaš. Ti meni barati. Govori da ministra, vaš ministar, onaj, drži pokop. Jeste dali svoj dinatavu pokop, jeste li dali? A je, dobili su, oni zovili pokop, kao firma, pokop od društva. I? A ja, dali ste mu novi naziv. Jel ste na to? Ma jeste, ali ovi su mnogi pokopali državu, tako da mi ne možemo... Sad se pokop mnogi... zove završni radovi u zdravstvu. Tako, tako ja sam onaj bio ovih dana kod doktora baš otišao, kaže on, mislim, doktore, trebaš mi, kada skini se, lez tamo iza paravana, rekao, nemoj, balan, šta će skidati, kada skini se, nemam ja vremena se s tobom tu domunđavati, šta ću skidao se, lego, kaže, šta je, rekao, dovoljko sam bol ugalj za bolnicu, pa ne znam gdje da ga istovarim, Bože i čovječe. To s tim doktorima baš da problemi. Kažu da je moj jedan onaj vehbija, on otišao i vidio neku tamo žensku, viće, ste vi doktorca? Kaže, ne, ja sam sestra. A, pa ja sestra, kaže, a sve govorite, ta familiju ne zapošljavate. Kaže. Yes, yes, yes. Kažu da je pacijentu najgore pred operaciju, kad ovako pogleda, viće, doktoru. Pa ja tebe znam, čovječe, ti si kod mene diplomu kupio. Yes. Nije ovako, nimalo, znam. Nije, nije, Boga mi. Tako, to, hirušku, kaže, hirušku. Ja, zdravi čovjek ima hiljadu želja, a bolest je samo jednu. Da ide u politiku. Ma jok, da mu sestra medicinska ima velike sise, moj kolega. Ja ću se truditi da ne budem prost. To bolestan. Ja, samo jednu želju ima. Ovaj tvoj ministar, kad su ga zvali, kaže onaj, ministre, dobili smo dva zahtjeva. Jedan je dječji vrtić, kaže, jedno je zatvor. Koliko kome da damo, kaže, za vrtić 2000. Dali ste vam 50.000, jeste, kaže, ovaj, kako misli unaprijed, gledaj. Za zatvor 50.000, kaže, pa ti misliš da ću ja u vrtić posle mandata. Pa jest, to. Kad krenu istrage, ovo ono. To vidiš da znaš koliko me se radi, to je tvoj inspekciju dobili, inspektorat su dobili. Da. Narodno kad došla inspekcija u firmu, kaže, koliko vas radi kad sa šefom? 10. A bez šefa ka niko. Kada ne ja zovem ove svoje stranke kad je gorela škafa,
Kamija Jarana, rekao, gore vam škafa, kaže, pošto nama govoriš, mi nismo vatrogasci, mi smo stranka, rekao, ugasli ste vi mnogo veće firme, pa možete i ovu. Naš, nisam, šta ste ugasli firme. Ma dogovorit ćemo se nekako, moj kolega. Ja sam zvao skupštinu, kam ljudi, da mi ispričate jedan vic, kaže, ovaj, gospodina, ovo je ozbiljna firma, ovdje se radi. Ja rekao, dobar ljudi, nikad bolji vic. U životu nisam čuo i radi oni. Da radi, ne bi ovako bilo. E, pročitao sam od Dževada Jahića ovaj leksikon bosanskog jezika i konačno utvrdili jednu riječ koja se stalno ponavlja, niko ne zna pravo značenje, demokratija. Ja. Kažu grčka, demos, ne. To je šatrovačka riječ. Demokra, krademo ti i ja. To je sad pravo značenje. Demo, de, de, da, da, de. Demokra, krademo. I demokrasti. Dobili su, demo. Dobili su resor Pio Mio. Ja. Uveli su, kaže, građani od 58 godina moraju prelaziti na crveno. Mogu prelaziti. Mogu prelaziti. A od 63 moraju prelaziti. Kroz crveno. Kroz crveno. Na pješačkom prelazu. Da nas dohakaju. Da nas se... Da penzioni fond ozdravi. Pa tako da ozdravi penzioni fond. Imate jednog dobrog profesora, pita ga studenti, kaj profesore, šta će nama matematika na medicini? Kaže, ovaj, kako ti je to pitanje, kolega? Kaže, pa kad sutra završiš fakultet, budeš radio u trafici na pijaci, moraš znat računat. Kaže, možda. Da, ja, tako je. Tako vi raspoređujete svoje kadre. Čim završe fakultet, ajmo na pijacu i... Sredio, para se uzma dok je suza u oku. Sredio, kako uči... Para se uzima dok je suza u oku. Tako kaže, na njihov ministar, kaže, prethodna vlast nas je dovela na rub provalije, mi smo učinili veliki korak naprijed. To je vaš. Još jednom. Kaže onaj, njihov ministar kad drži govor, kaže, ovo sad zamjena vlasti, aha, kaže, onaj, prethodna vlast nas je dovela na rub provalije, mi ćemo učiniti veliki korak naprijed. Kakav bi ministar obrazovanja bila što se dovela? Njihovo. Došla s čovjekom, Suljo, šta će Suljo, jedan, ona je njega obrlatila, udala se, već bila stara cura. I oni su nju gurili u ministarstvo, kaže ona njemu, kaže, mužu moj, govori Sulji, kaže, da li ti voliš, kaže, lijepe ili pametne. Ne volim kad je lijepe ili pametne, volim tebe. Samo tebe volim kad ljube moje. Pitaju nekog Bosanca. Tačan odgovor. Pitaju nekog Bosanca kako ti vidiš Bosnu i Hercegovinu 2020. preko Skype-a, ako bude. Jes. Hoćemo na to da idemo. Ako bolam BiH uđe u EU, EU će reći au. Kad mi uđemo, mi gore... Ako BiH uđe u EU, EU će reći au. Yes. Ali nije kod nas to pogrešno shvatili, taj NATO. Pa su počeli da koriste u NATO dijetu. Uzmu 20 ćevapa, pa onda otepsiju sarme, pojedu u stvari škaf sarme, a NATO još kaj kilo pite. To ja koristim kod kuće, imam, uzmem krišku hljeba i NATO sve što ima u prežderu. Tako, to je ta. Najbolja iPhone dijeta. Kupiš iPhone 1500, taj mjesec nemaš šta jesti, ima da ga smršaš ti onaj ti, to ti je tako. Bio sam neki dan na građevini, pita onaj šef momka, kaže, momak, šta si ti završio? Kaže, pravo. Bravo, sine, uzmi kolica i pravo tamo domiješao se, kaže, ti znaš šta je pravo, pa nećeš promašiti. Tako se naši... Završio sam kao pravo, sad kao prebacke u ekonomiju. Jesam. Moj otec stalno govori... Ja šta, to je, šta radi Bosanac kada završi pravo? Pravo, prebaci skill na ekonomiju. Na fasadu, neki od ekonomiju. Meni moj otec uvijek govorio, uči sine da ne radiš i ja učio i evo ne radim 20 godina. Prije bilo u horoskopu pisalo ljubav, zdravlje, posao, sad piše samo ljubav, zdravlje. Piše ni u horoskopu posla. Nama horoskop ne treba ušto u Bosni i Hercegovini. Nama ne treba. Šta će nam? Horoskop. Pa ja svaki dan isti. Gledao, ne gledao, nama je to tako. I bikovima, i jarcima, i djecima. Svima isto. Ono kaže, jedan je momak bio jaraš, drugi bik, treći ovan, kaže, ja ištale ne izlazim. Tako ti je onaj... Moram to dajde. Kako sirom? Još jednom. Još jednom? Još jednom. I kako svira. No, dobar. On svira, a mi igramo. Kažu kako je neki Sarajale upasao zlatnu ribicu i ona kaže ispuniti jednu želju. Kako jedno bilo tri, kaj sad je po Bolonji. Samo jedna. A jedno kaže, ajde da me zaposliš onaj, u državnu firmu. Kaže ona, Bogam, bez 20.000 nije, a to ne mogu. Kaže, nema šansi. Više ni zlatne ribice nisu što stavili su bio. Stavili su u kanton čovjeka koji vrši anketiranje kandidata za zapošljavanje u kantonu. I sad taj pita kandidata, kaže, da li vi poznajete engleski jezik? Kaže on, poznajem. Znate li šta znači low? Znači ELLOW, kaže on, znam, upotrijepite ga u rečenici. Alo,
Ko je pri telefonu? To ti je kod nas, tako kaže, ipak kažu da je u Bosni. Alou! Alou, jest, da je u Bosni sve u redu, ali ispred Njemačke ambasade, tamo su veliki redovi. Nema više redova, nema sad. Nema. Soba nema sad, ide kompjuterski. Pa to smo mi napravili kompjuterski, znači da to brže ide, da se ne čeka. Tako je, jer onaj, može se i kod nas zaposliti, baš sam bio prisutan kad pita, došao neki momak, pita ga onaj direktor, kaže, sine, imaš ti fakultet? Nemam. A kaže, imaš kako radno iskustvo? Nemam. Pa šta imaš, sine? Ka imam člansku kartu od stranke. A to je dovoljno, je to, kaže, sine, doći sutra na posao. Tako da može se. I onda ide pjesma, evo, Sena će otpratit, stranko moja, joj, stranko moja, ti si naša dika, nama pare, narod nek se slika. To je Osena će to muzički proprati, tako da imamo puni događaj. Njihova himna iznad Tešnja. Da. Kako da ide? Hajde. Iznad Tešnja zora sviće. Neko kaže bolje bit će iznad Tešnja. Sunce sija, što ne odo prije i ja. Iznad Tešnja. Ima bit će u ovoj Narodnoj partiji. Ona je sad na vlasti. Ona je sad preuzela vlast, ova Narodna partija. I pitaju malo Mujicu u školi, čime su, svako dijete pitaju, pitaju i Mujicu čime se bavi babo. I kaže, mali sin, Mojica kaže, moj babo radi u gej klubu, gdje dolaze samo muškarci geji i to skida se goj, plaćaju ga. Skoro, kada zna, ima malo love, on malo dira te muškarce, kada mu daje malo više love, on se seksa s tim muškarcima i to moj tata radi. Ona je sad žalosna učiteljica, šokirava tom socijalnom pričom, izlače ga u hodnik i kaže mu, sin, to tačno što si rekao, kaže, ma jok, nego nosi zastave i hoda po mitinzima Narodne partije, pa me stide pričam o tome. Eto, vidiš, pozovete i onda ti bruka stranku i to. A kako je s njima? Ja sam neki danas u apoteku, rekao, dajte mi neke tablete za depresiju, za tjeskobu, za nesanicu. Kaže, maš ti kakav recept? Ako nemam, imam državljanstvo Bosne i Hercegovine. Kaže, dovoljno je to. Kažu da postoji izlaz iz ove krize, šetnja je izlaz. Šetaš dok izađeš iz Bosne i tada kriza prestaje. Imaju sve, tri izlaze. Ko, čemu, svi na svemu. Ja, šta je ovo? Tri izlaze imaju aerodrom, autobuska i željeznička stanica. To su izlaze iz krize u Bosni i Hercegovini. Znaš što vidi se o njegovoj stranci? Kad ti zove stranku i kaže, pa i o tvojoj, ali je to građanska partija, kaže, ne ovo je narodna partija, kaže, ne ovo je građanska partija. Ja nema veze, imamo pas materija. Da, svima, nažalost, tako nam je to. Što kaže, moramo da povalimo ovo sljedeće. Nema narod sluha za ove nove stranke, to moju i tvoju izgleda. Nema ni za jednu, ali ovo je jedina zemlja u kojoj nema smrtne kazne, zato smo svi na doživotno i onda moraš tako živjeti, nema ti drugi. Kaže, kad je smak svijeta došao u Bosnu, malo razgledao, bit će, ovdje sam ja već bio. Znači, ovi su razlijeli sve što se mogu... A pitalo su vašeg ministra, šta će biti kada bude smak svijeta? Ništa, kaže, sjedim u golfa, ženu i djecu potrpam, onda za Njemačku. Pravo s Njemačkom. Ja sam imao jedan velik problem, jednom Banja Luci, jednu švalerku, samo da mi ovo žena ne čuje. I sad vićem ja da idem u Banja Luku, kaže, stari, nemoj sine, kaže, da se ljubite tamo s jezikom. Što nemoj, kada ne priznaju oni naš jezik. Tako da ja nisam. Zbog poštaču, ako ne priznaju, što da ide. On voli naš tu jednu... Valjda mu žena neće ovo gledati. Ali, kaže, ne daju nam kada se volimo. Ona se zove Spomenka, ja Ismet. Pa ko vam ne da? Pa kaj, njen muž, moja žena. Ne da, govori čoveče. Ima jedan aktuelan scenarij da kaže kad je onaj... Merkelova ima izbore u Njemačku i sad zove Bakira, kaže, Bake, ti baš da te izbore tamo našteliš, kaj daj mi, pošalj nekoga i meni trebaju sad kaj oko izbora, kao imam jednog dobrog. I odšao on i sad prođe mjesec, ne zove ona. Zove nju, šta je s tobom? Kaže, što? Kaže, se ne javiš? Šta se javljati? Kaže, ban, mi smo pobjedili, bili drugi. Kaže, ko je bio prvi, kaj neka nova SDA, kaj pomela nas, Jarane, kaže, tako vidiš ti, gdje god mi dođemo, tu pobjeda 100%. A što ne govorite o ovim vašoj političkoj konkurenciji, liderima vladajućih stranaka i to. S kojima ste u koaliciji? Bakir, Favro... Mi sad pokušavamo da napravimo našu koaliciju. Ja. A ne možemo nikako da se dogovorimo oko... Ja sam sa ženom napravio koaliciju. Znamo se posvećati jedni drugima svašta nagovoriti, ali ja kažem, Bona, vi ste se svađali Favro i Bakir, pa vidiš zajedno. Što nas dvoje ne bi, mi smo se manje svađali, pomirimo se. Eto, valjala mi stranke te da se malo ja sa ženom izmirim. Šta... Bolja je to, mislim, ista je to koalicija, to ti je. Slušaj me, to ti je onako u kvizu, milijuna što je bio. Da. Kad je odgovarao Suljoj na pitanja i sad ga Tarik Filipović pita,
koja ptica potura jaja svoja u tuđe gnjezdo. Prvo vrabac, lasta ili kukavica. Sve on ispucu, zove prijatelja. Zove Mujo. A Mujo koji stopa, kada je kukavica, reče on, kukavica, odlično, milion osvojio i on na ručak zajedno poslije. Kaže, Boga ti, kako se znao da je ptica kukavica? Pa kaže, jer ali kako nije što znate? Znaš kada živi u satu. A nama sat lako, odkucava. Da, ovi danas, ovi migranti, aktualni svakako. I sad kaže Suljo Mujo, pita Jarane, kaže, šta misliš ti ovim migrantima? Hvala Jarane, to je prešla sve granice, kaže, yes. Stvarno više nema s njima. A kad su napali oni migranti našeg jednog čovjeka, Bosance, da mu otmu pare, tukli se pol sata, kad su ga izvrnuli, uzeli mu 5 maraka, bit će ovaj jedan, ne daj Bož da imao cenera, sve bi nas pobio. Ne da ovaj pare, kakav čovječe. Koliko ti je penzije, predsjedniče? 370, pita me migrant, koliko ti je penzija, rekao 370. A i ti s nama, šta što tu? I mislim se, idem i ja. Šta ćeš, gdje ćeš njima, eto, ne možeš, nema prolaza. Nema, ni njima prolaza. Nema niko. A nama, da si učio školu, sve bi gore radi. Škola mi vola nije išla, nisam nešto, nije ja njoj puno. Tako da baš i nisam nešto uspio da završim. Eto, imam 4 razrede knjige od 5. Od tije školske. Kao što je s fakulteta završio, ali sad to ne vrijedi? Ma ja pa prebacio skelu na onaj drugi. Kako objašnjavate to da nešto baš nema viceva o Bakiru, o Fahri, o Seki, o liderima, o Dodiku? Nema. Nisu izazovni ili što? Pa nema se kad razmišljati o tome. Ja? Se nade, nema se kad, jer posao ne da. To je tako furiozno ide. Ja? Prebacuju se... Znači, situaciju, slažete se, kolega? Ja, nema se kad. Ima jedna priča o ovom našem zabrinutom, visokom. Pa za zabrinut čovjek. Insko, ja zabrinut. Ja, nije ja. Kako nije zabrinut, boji se da idem u palatu na Przyuba. Zamisli ti 50.000 dobiješ, a imaš sve gratis. Yes. Pa ja se sikira gdje ti to potrošiš, nije to baš tako lako. Onda da ovim našim liderima da oni riješi. Kad su oni šta riješili za 30 godina? Nikad ništa. A ovo vas da zabrinuti. Ima jedan, evo ja ću neko je moje izlaganje završiti ime, kaže jedna mlada cura sjedi na klupi. I priđe momak, dodiruje svuda, ali kad je dopati ovdje za obraz, kad mu šamačinu puče, kaže šta ti je ženska glava, svuku te dodirujem, kaže kad te tu dopati, kaže ti šamar. Ali meni je majka rekla da čuvam obraz. E, ja se nadam da će naš predsjednik, on vazda pokazuje može. Predsjednik vazda na obraz. Ja nisam ništa nadamo cijeli, se da će on ja to sačuvati. Ja nisam ništa cijeli Dejtonski ustav, ali mislim da se malo razlikuje od američkog, recimo. Oba dva garantuju slobodu govora, je li tako? Ja. Ali američki garantuje slobodu govora i poslije govora. Ja, i kad pa zato se malo ti politički vicevi ne pričaju. Ovdje možeš jednom. Završna riječ. Gospodine predsjedniče, eto da, da kažemo našim, pošto već smo ušli u novu godinu, a nismo čestitali, da ja ću samo tako, kaže dragi djeda mraze, ja sam čuo da je kriza ove godine, da neće biti poklona, ali te molim jedno, ljubav je besplatna. Daj bolesnima zdravlje, gladnima, obrok, hranu da imaju toplu. Meni ne treba ništa. A moja mala unukica poslala djeda mrazu pismo, kaže, dragi djeda mraze, meni ne trebaš ništa donijeti, ali molim te donesi haljine za ove gole tete što se nalaze kad mog djede u kompjuteru. Kako me djete zrađe. Ja nisam ništa drađo djeda mraza, osim Ferrari, onoga Maranello 350 i daću svog ovoga Audija pod račun. Eto. Skromno, korektno. Tako je, tako je. Nisi baš imaš skromne želje. I eto da kažem... Ali da nije prešlo možda 40-50.000. I neću ga obećati svečano pred svima da ga neću na plin staviti, kao što je jedan lik stavio na plin Ferrarija, pa ga je Ferrari oduzeo. A posle bila pjesma, sve je postalo pepeo i dim. Gospodine predsjedniče Adlović, hvala lijepa. Gospodine predsjedniče Horo, hvala lijepa. Vaša koalicija je prava koalicija i to su prave koalicije. Udjeljujemo prvi face to face ove godine CD za par minutica. Kuće za kraj.